od dokumentacije koje je potrebno priložiti, to je znači doneti fotokopiju izbjegličke ili raseljeničke legitimacije, a original poneti sa sobom na ulicu. Drugi dokaz koji treba podneti, to su dokazi o prihodima. Da li se radi o licu koja je zaposleno, ima neku zaradu, znači da donese uverenje o zaradi, o plati, koliko prima penziju, da donese ček od penzije za septembar, znači 2017. govorimo za taj mesec. Ukoliko je lice nezaposleno, uverenje iz nacionalne službe da je lice nezaposleno, da nema prihoda i tako dalje. Koliko ima bolesnih lica u porodici, potrebno je dostaviti medicinsku dokumentaciju. Mi smo naveli u javnom pozivu koje su to teške obolenja koje će se uzimati u obzir, da ne čitam sada, ima ih dosta. Znači, medicinska dokumentacija se prilaži. Ukoliko u porodici ima neko lice ili dete koje je smešteno u hraniteljsku porodicu, dokaz o tome koliko je u porodici bilo porodičnog nasilja, treba priložiti presudu nadležnog suda ili izveštaj centra za socijalni rad i drugu dokumentaciju kojima se dokazuju određeni navodi. Takođe sa sobom treba poneti i fotokopiju bankovnog računa, jer će se isplate vršiti iz budžeta grada Pirota, znači sredstva su komesarijata, ali će isplata ići iz budžeta grada Pirota, jer su sredstva na računu budžeta. Uplaćivaće se korisnicima na njihove tekuće račune i potrebno je znači da donesu fotokopiju otvorenog računa, odnosno kartice kod banke kod koje imaju otvoren račun. Na osnovu nekog vašeg iskustva, da li će to biti do kraja godine ili će se malo prolongirati to? Mi imamo rok, nalog, da kažem, naredbu komesarijata da se sve to mora završiti do 31.12. Da se celokupan postupak mora završiti do tada. Zbog toga je ovaj rok za podnošenje prijave, podnošenje zahteva sa potrebnim dokazima i dokumentacijom malo skraćeni, da će samo rok od 10 dana. Znači, mi od 1.10. prikupljamo dokumentaciju i za toga komisija zaseda i donosi odluku o tome koja je ispunila uslove da dobije jednokratnu novčanu pomoć. Posle toga se ta dokumentacija prikuplja i šalje komisarijatu. Znači, sredstva moraju da se opravdaju komisarijatu do kraja godine, to je do 31.12.2017. Sredstva su, rekao ste, otprilike za nekih 25 porodica po maksimalnom iznosu od 15.000. Da li smatrate da u Pirotu postoji 25 porodice i da li ih je manja ili možda više? Ja mislim da ćemo imati toliko prijavljenih. Verovatno će se prijaviti i više njih, ali pošto pravilnikom o radu komisije su predviđen neki red prvenstva koje će porodice imati prioritet. Ukoliko ih bude više od 25, onda će morati da se poštuje red prvenstva iz pravilnika po kome će raditi komisija, tako da mi preko 25 porodica nećemo moći da idemo dugo. Još jednom da ponovimo, krajnji rok za prijavu je 10. Krajnji rok je 10. decembar, pošto je 10. decembar nedelja, znači neradni dan. Produžit ćemo rok za još jedan dan, to je ta lica će moći da podnesu prije i 11. decembra. Znači, ako se rok pada u neradni dan, u ovom slučaju nedelja, produžava se za jedan dan.